Gospodine Stojanoviću, ja se dogovaramo već duže vremena, uvek kada se sretnemo, da govorimo o medijaciji, evo došao je dan. Nikad nije kasno da se govori o ovoj instituciji, s obzirom na to da, ja bih rekao, u odnosu na sve drugo, a shodno našem karakteru, da je medijacija još uvek za mnoge nepoznanica. Ajde tako da kažem, da li nepoznata, da li strana, da li je ne prihvataju iz nekih svojih razloga, ali radi se o tome da je to od čoveka do čoveka. Najprije o samoj medijaciji. Pre svega hvala na pozivu i hvala vama kao uredniku i drago mi je da možemo govoriti o ovoj temi, obzirom da se radi o jednoj temi koja je bitna za celo naše društvo i za boljitak, da kažemo, građana i ljudi u postupku, u sudskom postupku, u vansudskom postupku i u izgrađivanju humanih odnosa, prijateljstva. Kada govorimo o medijaciji, medijacija predstavlja vansudsko rešavanje sporova, alternativno rešavanje vansudsko rešavanje sporova, u kome jedna strana, medijator, koji posjeduje dozvolu Ministarstva pravde Republike Srbije, posreduje u postupku kao treće neutralno lice, pomagajući ljudima da svojim, da kažemo, postupcima u postupku dođu do prihvatljivog obostranog rešenja. Ljudi se tuže, tuže se za mnogo toga. I dođu na sud i postavljam da sudija prvo pokušava, evo, vi ispričajte ceo taj postupak. Pa, pre svega moram da kažem da medijacija može biti, znači, pre početka sudskog postupka, u toku sudskog postupka i u postupku po žalbi, čak i u izvršnom postupku. Kada govorimo o sudskom postupku, znači pre svega mora doći do utuženja, znači kada dođe stranka do suda na prvom ročištu po zakonu o parničnom postupku, tada sudija poučava stranke da mogu da reše spor medijacijom ili ti mirnim rešavanjem spora, da se oni dogovore. Ukoliko prihvate strane da se spor reši mirni putem, pravi se zastoj sudskog postupka od 60 dana, nakon toga u tom postupku sudija određuje medijatora, ne sudija nego strane odrede medijatora, ukoliko one se ne dogovore, tada sudija sa liste medijatora osnovnog suda, da kažemo u Pirotu, odredi ko će biti medijator, ko bi najbolje u tom trenutku rešio, da kažemo, taj spor, ili jednostavno po listi, taksativno, jedan ispod drugog, da vidimo ko će biti. Nakon toga strane pristupaju medijaciji i ukoliko se dogovore, medijator sastavlja sporazum koji će biti na zadovoljstvo svih strana u postupku i koje će one dobrovoljno izvršiti. Međutim, medijator ima i tu mogućnost u skladu sa zakonom o posredovanju da se stavi klauzula izvršnosti. Tako da bi se, ukoliko, kada govorimo na primjer o nekom potraživanju, ukoliko određeno lice u roku od 8 dana ne bi izvršilo svoju obavezu, druga strana bi mogla putem sporazuma iz medijacije da pokrene izvršni postupak. Inače, sporazum o medijaciji predstavlja izvršnu ispravu na osnovu zakona izvršenja obezbeđenja Republike Srbije. Kojim predmetima, gde je moguće medijacija? Medijacija je moguće u građanskim, porodičnim, ono što je veoma bitno u krivičnim predmetima, ali u krivičnim predmetima koji se gone po privatnoj tužbi. Znači, u krivičnim predmetima kada je tu uvreda ili kada govorimo o lakoj telesnoj povredi stav 1, gde bi se tu govorilo, pregovaralo o naknadi štete. Govorit ćemo i o radnim, potrošačkim sporovima, medijskim, komunalnim, oblasti diskriminacije. Medijacija je moguća, tako reći, u svim predmetima gde bi ljudi svojim zahtevima došli do, da kažemo, prihvatljivog rešenja, a koje u skladu sa zakonom. Dobro, za medijaciju su potrebne, kao što su za svađu potrebne dve strane, tako i u medijaciju potrebne. Tako je, evo ono, moram napomenuti načela na kojima se zasniva medijacija, to su dobrovoljnost, hitnost, efikasnost, privatnost. Znači, strane ukoliko žele da reše način mirnim putem, oni će doći na medijaciju. Ukoliko ono dolazi da neko se svađa ili ne želi neki dogovor, onda tu nema, što kažu, nema prostora za medijaciju, za posredovanje i jednostavno strane se upućuju da svoje prava pred drugim institucijama u drugom postupku ostvare. Kod medijacije ono bitno da medijator ne donosi odluku, on tu nije sudija, on tu ne presuđuje, međutim on rukovodi postupkom i stranama ukazuje koje su njihove,
da kažemo, potrebe, da kažemo, i njihove, da kažemo, šta je potrebno za njihovo rešenje spora. Tu dolazimo do jednog win-win rešenja, gde svaka stranka može, da kažemo, zahtevati šta je u njenom interesu u dogovoru sa drugom stranom i sve to navesti u sporazumu za buduća, da kažemo, buduće radnje koje će se odvijati. Ono što želim da kažem, da medijacija nije, da kažemo, kontraparnici, da kažemo, sukoparnici. Već je medijacija dolazi nakon toga kad pregovori ne uspeju. E sad, kada govorimo o parničnom postupku ili parnici u sudu, to predstavlja, kako bi ja rekao, prošla vremena, šta se već desilo. A da kažemo, medijacija predstavlja arhitekturu novih odnosa lica u budućnosti, kako će one delovati. Eto. Sad pokušavam da to tako nazovem. Vi ste neko ko nastoji da pomiri stranu. Evo jedno pitanje za vas, mala digresija. Ajde. Ko je najpoznatiji medijator u Srbiji, a da to nisam ja? Istorijska ličnost. Istorijska ličnost? Da. Ne mogu ja. Ajde. Sveti Sava, pomirio braću. Aha, jel tako? Da. Jel tako? Nisam više. Jeste, jeste. Dobro, to je Sveti Sava, evo i da kažemo u novim dnevnom političkim odnosima imate, da kažemo, način, što kažu, kako se definiše posrednik, pregovarač u ovom, da kažemo, i našim pregovorima. Znači, to je lice koje pre svega poznaje materiju i koje jednostavno nastoji da strane nađu zajednički imenitelj kod svog spornog odnosa. Kad govorimo sad ko može biti medijator, medijator može biti lice koje ima visoku stručnu spremu, koje je završilo fakultet i koje je završilo obuku za medijatora. Nakon toga se ono upisuje u registar posrednika ministarstva pravde, dobije svoju dozvolu i može, da kažemo, postupati u predmetima. Međutim, da bi ono bilo transparentno na tržištu, kako bi poslovalo u skladu sa zakonom, ono mora imati, naravno, poslovati u svojstvu preduzetnika i svojstvu firme, kako bi moglo da sarađuje sa drugim, da kažemo, privatnim licima ili ti pravnim licima. Na osnovu zakona o posredovanju, medijator ne mora biti samo diplomirani pravnik. To može biti i novinar, može biti i mašinski inženjer, može biti i lekar. Zašto? Zato što u nekim sporovima ta lica mogu biti pozvana kao komedijatori. Znači, imamo medijatora, imamo lice iz određene struke. Ukoliko bi ja imao spor sa novinarskom agencijom, gde sam ja izabran za medijatora, a vi ste medijator, ja bih pozvao vas. Zbog čega? Zato što se vi razumete u tu materiju. Ja bih mogao pravno da sastavim sporazum. Međutim, vi znate šta je vama potrebno. E sad, za razliku od medijacije na osnovu zakona o posredovanju, koja je dobrovoljna, da kažemo, za strane, sada imamo, na primjer, u novom zakonu o zaštiti potrošača obavezu trgovca gde je on po zakonu dužan da pristupi postupku, ali ne i da ostane. Znači, on mora da poslati punomoće, ovlašćenje svog advokata, zastupnika, da li priznaje ili osporava, da kažemo, predmet koje medijacije. Ukoliko on ne dostavi obaveštenje i ne pristupi postupku, tada medijator ili to se sad kaže telo za vansudsko rešavanje sporova pri Ministarstvu trgovine, čiji sam ja član, obustavlja postupak i prijavljuje trgovca tržišnoj inspekciji. Dobro, sad sam malo otišao malo više u više strana. Da, jedan detalj tu koji nije za zanemarivanje, a to je da se smanjuje troškovi. Jeste. Kada govorimo o troškovima koji su u medijaciji, moram da kažem da je donesen tarifnik ili tarifni sistem od strane Ministarstva pravde za sporove koji se rešavaju. Pa sad imamo sporove od 1 dinara do 100 dinara, od 1 do 1000 dinara. Ti sporovi su, mogu videti građani, jeftiniji od 30 do 75% od advokatske tarife. Tako da strane u postupku medijacije dogovaraju da, pre svega, da plate po pola, da kažemo, troškove, ili mogu se dogovoriti da bi brže završili svoj posao i da bi nastavili da žive u miru, da jedna strana, ukoliko je finansijski, da kažemo, jača, da završi, da plati tu celu tarifu koja bi bila po tom predmetu i da se napravi sporazum. Naprimjer, ja sam imao jedan predmet, interesantan je bio, mislim da će se možda i ovo sviđati i građanima, bilo je oko uređenja korišćenja parcela. Dva brata su bila,
I sad, jednostavno, od strane geodete je postavljena jedna, da kažemo, granična linija, međutim, oni su se sporili oko toga. I spor je trajao oko 10 godina. Oko 10 godina u vanparnici je bilo dobijeno rešenje, jedna se strana nije saglasila sa time, mislim, ja ne želim da... Koliki li su troškovi? Veliki. Ne želim da govorim, da kažem, o imenima, obzirom da, da se potpisuje izjava o poverljivosti strana. Došli su na medijaciju i jednostavno ono što nikad nisu doživjeli, ja sam seo, postavio sam stranke da sede jedna pored druge, stavio sam papir da kažu svoje predloge, stao sam ja tu. I sad oni kažu, reko, pa pišite šta treba, reko, prvo ćete govoriti jedan, prvo vi, pa onda vi, gospodine. Tako je. Kaže, pa ne znam šta da kažem, pa reko, kako ne znate, spor je 10 godina. Pa mene niko nikada ništa nije pitao do sada. Eto. Niko me ništa nije pitao da ja kažem šta bi ja mogao da kažem. I ja kažem, e pa dobro, kažite sve šta vam je na duši, imate tu parcelu koja treba da se podeli. Recite, kako bi vi uredili vaš odnos? Šta bi vam odgovorio? Šta bi vam odgovaralo? Jedna strana je rekla, ok, ja ne mogu da uđem ovde kolima, smeta mi stara šupa. A drugi je rekao, ok, jel mogu ja da učestvujem u troškovima da se polomi ta stara šupa, ali, i da učestvujem da se sruši šupa i da iznesemo, da kažem, materijal, a ti da mi dozvoliš samo ovo, a mi ćemo pomeriti graničnu liniju, jer ne mogu ja, kaže, da izađem sad odavde. A ja kažem, pa jel imamo dogovor? A kaže, imamo. A reko, šta je bilo sporno ovih 10 godina? Pa kaže, pa ne znam, niko nas ništa nije pitao. Aha, reko, dobro, to je to. I ja kažem, evo ovako, predlažem da sledeće nedelje izađe geometar, ko će da snosi troškove, ili može pola-pola? Može, samo kaže da završimo. Izašao je geodet, napravio skicu, napravili smo sporazum, sve je to zavedeno kako treba i jednostavno zvali su me na ručak, evo i sad kad se vidimo, podignimo ruku, mislim, nisam ja tu njima da kažemo završio njihovu stvar, sve su oni sami završili, ali se nisu čuli, nisu se čuli 10 godina. Da, dobro, ali to je možda i sud, ajde, sada ne komentarišemo vaše kolege. Pretpostavljam da i sudija može da proceni i kaže, idite vi kod medijatora. Pa znate kako, jednostavno može da proceni, ali ukoliko se jedna strana u postupku ne izjasni da želi, onda ne može. Znači, ponovo smo rekli, kod nas je dobrovoljno. To se pita na prvo. Da li tu su i advokati koji da posavetuju, košta ćete toliko i toliko sudske troškovi i tako dalje. Pa dobro, ja već ne mogu da govorim o, da kažem, o postupanju. Ja to kažem. Čisto ovako, iz prakse, hoćete se pomirite ili da sudimo? Pa, znate što je problem? Problem u našem društvu i da kažemo mentalitet naše kraje jeste onaj inat. Ja sam postupao postupcima, što bi rekao, Cićeva pa gore, znači ka Beogradu, ka Vojvodini, ljudi se odlučuju za medijaciju, pre svega zbog troškova, drugo ne bi da narušuju svoje odnose. Prijateljske odnose, porodične odnose, kada govorimo, da kažem, i o nekim predmetima, ponovo kažem, u medijaciji mogu biti i nasledni, da kažemo, i, da kažem, sporovi ili ti sporovi kod deobe bračne tekovine, gde medijator kao i advokat može napraviti sporazum koji će se overiti kod notara. To sam te da vas pitam, gde ih ima najviše? U porodičnim odnosima, komšinskim odnosima? Znate kako, svaki medijator može biti specijalizovan za određenu oblast, a međutim, jednostavno vi upravljate postupkom, slobodno mogu da kažem, zato se ja težim tome da medijatori budu sve više pravnika koji bi se razumeli, da kažem, u materiju sastavljanja sporazuma i koji bi, da kažem, imali tu neku pravnu komunikaciju. Međutim, ono što je isto dobro u nekim porodičnim sporovima, kao medijatori, kao komedijatori, mogu se javiti i psiholozi. Tako da... Evo šta me interesuje, na osnovu ovoga, vi ste privatnik, tako medijator. Tako je. Sad, smatrate uspehom ako što više ljudi dođe kod vas, a ne ode na parnicu, da se suti? Pa, znate kako, ja njih ne mogu da nateram. Naravno, ali jednostavno, Znate kako, jednostavno su, kod mene se javljaju više ljudi iz dužničko-poverilačkih odnosa i iz privrede, što i meni lakše. Iskreno da kažem, postoji jedno potraživanje
postoji, na primer, i neka presuda, daj da vidimo da, da to potraživanje bude na rate. Na primer, medijacija može biti u građevinskim sporovima, kada se radi gradilište, ukoliko je neko probio rok, nije mogao, povredio mu se radnik, nije mu došlo, dajte da pomerimo taj rok, tada se pravi medijacijski sporazum. To je poslovna tajna, ali recimo tokom godine, da li raste broj? Koliko godina ste vi pri... Ja, evo, ovo će biti četvrta godina. Da. Raste broj? Pa, da vam pravo kažem, raste broj, međutim, raste broj ne sudskih, nego privatnih, što mene, da kažem, to raduje, jer ljudi nastoje da reše svoj problem, spornu situaciju i van suda, kod naknade štete, kod, da kažemo, neko nekom udario auto, ajde da ne idemo na sud, da se to izbjegne, naknada štete, stavite pečat izvršne isprave u toliko, toliko dana da mu naknadi to, to i to, i to se tako radi. Zajedno plaćuje troškove kod vas? Pa naravno, ljudi se dogovore, kad neko ima, kad neko nema, da kažem. Međutim, ono što je, da kažemo, u medijaciji obavezno, da se troškovi uplaćaju unapred. Znači, svako ko želi da se dogovori, uplaća troškovi unapred. Jer jednostavno vi dobijate izvršnu ispravu odmah, nećete čekati, da kažemo, kao kod podnošenja tužbe, 6 meseci ili 2-3 meseca, pa onda idemo jedno ročište, pa drugo ročište, pa presuda, pa žalba. Znači, vi imate ovde mogućnost. I što me raduje, sve više advokata se uključuje u ovu, da kažem, priču. Nadam se da će oni, da kažem, pospešiti promociju medijacije. Što se mene tiče, ja sam u ovom poslu da dajem sve od sebe, non stop govorim o tome i preko društvenih mreža i preko svih, da bi ljudi mogli, da kažemo, mirnije i bolje da grade svoje odnose. Jer gledajte, zašto uvek biti u pravu, dajte da budemo u miru. Tako je. Za kraj, s obzirom da znamo da predmeta u sudu ima mnogo, da su mnogi po fiokama i tako dalje, pretpostavljam da se radnje između vas i suda postoji i da je dobro da ima što više za vas nego pa, za njih. Pa jeste, ja moram pomenuti da je tu sudija Nebojša Kostić kao jedan, da kažemo, zagovornik medijacije, kao i predsednica suda Jasmina Jovanović, koji, da kažemo, već smo imali neka izlaganja i putem televizije gde smo pričali o promociji medijacije. Međutim, slobodno mogu da kažem, ljudi još nisu upoznati sa ovim institutom. Kod nas, da kažemo, date od 2005. godine, pa je zakon napravljen 2014. godine, primenjuje se, jednostavno mora više da poradimo svi na promociji ovog postupka. Evo to, i ništa, i hvala vam puno na pozivu. Mislim, ja slobodno mogu da pokažem ovde i pamflete Ministarstva pravde, koje je, da kažemo, odštampalo u cilju promocije. Takođe i Osnovni sud iz Pirota ima svoje pamflete, možete videti. Postoji, da kažemo, evo, infoslužba u Osnovnom sudu u Pirotu, gde se svaki, da kažemo, građanin koji u sudskom postupku može obratiti za postupak medijacije i pokušati da svoj predmet reši u kratkom vremenskom roku od 60 dana za niže troškove.